Dobar dan svima i dobrodošli u Superman Gastro radionicu. Danas ćemo pripremati jela, bit će malo tu egzotičnih stvari. Imamo novi proizvod od Zvijezde, kokosovu mast. Ja bih htjela samo jednu karakteristiku napomenuti, da je to rafinirana kokosova mast koju možete koristiti za bilo kakvo kuhanje ili pečenje umjesto bilo koje druge masnoće. Za razliku od kokosove masti koja nije rafinirana i koju koristimo najčešće u kozmetici kada ju unosimo hranom, isto tako je jako zapravo zdrava. Ok, idemo se primiti posla. I isprobajte. Nije jako jako, baš sam jako je fino.